Evo danas idemo vraćati stvari. Kod koljevine. Evo ga mali Perđo. Gajbica mala. Evo vidite. Danas idemo vraćati stolove i tako. Hoćemo zapet za traku. Nećemo malo, jesmo možda. Nešto je strašno, nije. Evo, vozimo se ovako. Navažamo evo iza. Tu moramo navesti. Vrata su mi se otvorila, jel? Vrata. Polako. Malo nam je prostor mali. Ne mogu tuda proći, evo. Jedan se malo puni. Od koljevine, evo, malo. Obavezno subscribe-ajte se na kanal. Idemo vraćati, evo, stolove. I tako, šta imamo već sve. Nogare. I tako, kotlenke koje kakve i to. Evo malo od koljevine da vidite kako se je radilo. 5 komada je palo i to je to, dečki.